Nalazim se ispred restorana koji tvrde da ima najbolje palačinke na cijelom svijetu. Ja znam da su najbolje palačinke, naravno na Balkanu, naravno ja znam da ih pravim, naravno ja imam uputstvo kako se prave palačinke. Kako napraviti savršene palačinke, 2 miliona pregleda. Wow. Pre 7 godina. Tako da ja sam mudri doktor za palačinke da. I ja ću vam reći da li su najbolje palačinke ili ne ove sekunde. U ponudi imaju slatke i slane palačinke. Ovo su omiljene japanske palačinke Justin Biebera. A kasnije ću ja praviti balkanske palačinke da vidim da li mogu da se porede. Uglavnom uvijek je gužva i zakazuje se po 3-4 sata unapred. Sreća, mi smo rezervisali i čekali smo 3-4 sata, ali vrijeme je da jedemo. Ne budu li bile dobre palačinke koje sam čekao 3 sata. Znači, ocena automatski vidi za 2 pala. Da. Zašto smo uliko čekali? I plus smo platili depozit za 2000 jena, 12 evra. I nema zakazivanja online, nego moraš lično doći. Nema, lično moraš dati pare. Da, da, da. I čeka 3 sata. Znači, vidite, isfrustriran sam, ajde vidimo kakav je ukus. Palačinke, ono 1500 dinara, god. Da, da, da. Ne budu li bile najbolje, jao. Ajde, goco. Izgleda, okej, okej. Okay. Možda ipak treba da updateš tvoj tutorial. Izgleda very good, very nice. Skonto sam gleda zašto dugo čekam se što svaka palačinka se pravi posebno. Ono baš je ono ručno pravljeno. Ne štancuju. Četvoro ljudi peče palačinke, šta se dešava? Kada viš ove šerpice i pomisliš to, jao, tako izgledaju neopravno i neke zarđale, narodiste boje. Ljudi odatle dolazi najviše ukusa. Kada se iznova, iznova peče i svake ture ostane malo ukus i to se samo skuplje, skuplje. Zato nekad hrana iz restorana bude toliko ukusnija od ove koje ti imaš kući. To je do tebe? Aj, joj, boc. Wow, oh. Rijute za imam. E, ovo je wow. Ovo je wow. Art ili fart? Art. Art. Ne vidi se dobro na kameri, znači uživo je. The best. Aj probajte tvoje. Ej, ljudi kažu da uvijek ja probam prvi, aj sad ti prvo. A što, ko to kaže? Aj, neko mi poslao poruku. Ja mu uvijek ti jedeš pre goci sve pojedeš. Taj neko je moj lažni profil. Aj ja. Iskra, če nam pretjeraš? Ako je loše, loše, reci da je loše. Reci da je loše, slavno reci da je loše. Ne da mi ga loše, brate. Ovako ja zamišljam da sam jako bogata, obijao svaki doručak. A svaki doručak do kraja života. Ja sam bojim da probam. S kojom pažnjom oni prave svaki taj sloj. I nije preslatko, iako izgleda. Od 1 do 10, što se tiče palačinaka, 10. Mislim, ajde kao dala bi više od 10, ali ajde budemo, znači od 1 do 10, 10. Prvo se pretvara u drugu vrstu videa, aj pa. Sve onako zajedno moraš. Jesi bolje od onih tvojih palačinki od 2 miliona pregleda? Da je slatko. Slatko? Pa da, oni se prave kao slatkosto. Ja mislim su dodali neki džem. Neka naranđa s ostim. Da, naranđa, oni su onako... Nije džem. Osjetim komade naranđa, neočekivano skroz. E sad se ja osjećam kao ti, što je toliko velik zalog uzela? Nije velik. Sviđam se. E, jako dobro. Ovo nije zalove, ovo je izazov. Tako da nije preslatko, izgleda jesna. Čokolada je tamna. Da, da. Zato nije slatko, nego onako je baš samo ukus kao čokolada, znači nije šećer. Banane su tamam tu, baš je dobro. Znači, palačinke su stvarno, wow, mekane, savršene, slatke. Ako staviš u usta, sad želiš ono da ih progutaš, a želiš da ih žmatiš. Bukvalno imaš borbu morala, šta prvo da uradiš. Problem je što malo ima. Znači, ja ću ovo sve da progutam. Šta malo, bre, gledaj ovo. Hoćemo ići još sigurno. 100%. Znači, to lepo, ne znam.
besplatna voda. To odmah to je. U Evropi u restoranima je to je 4 evra. Ocena 9-10, meni nije savršeno. Jo, meni jest. A i toliko su drugačije od naših palačinki da ono nije ni ista kategorija. Danas pravimo svoje palačinke kući. Gotovo je. Ne veze što smo je palo, ne veze što ne znam da ćemo naći brašno. Pravimo večeras. Fantastična palačinka. Mi je stomak i puno mi je srce. E, ovo je dokaz koliko mi sviđaju palačinke, nema laži, nema prevare. I ti daješ 10-10, ne pojedeš sve? Ne, 10-10, samo porcije su prevelike. Nemo zezati. Nemoguće. Evo, Hailey Bieber, Justin Bieber. Nemoguće, nemoj da lažeš. Lažeš mi. Palačinke su bile dobre, a sad idemo malo da istražujemo grad, a na kraju videa ja ću vam pokažem kako se prave palačinke. Kje s rukama na kolini. Pa razbijam grudve šta radim. Evo, dopusti me. Jer ja sam master palačinki i ja ću napraviti 11-10 palačinke. Sve ste vidite. To je na kraju videa. Gde ste bre ljudi? Šta vam još sledi u klipu? Imam neko malo iznenađenje za Gocu. Imamo najstariji hram u Tokiju. I još par nekih sjetnica, bit će zabave kao i svakom klipu iz Japana. Sad trebamo da nađemo taj hram, ali ova lokacija je već cool sama po sebi. Ja mislim da smo mi bili u ovom hramu. Ni ne znamo. Moguće. Mi je poznat mi je ovaj deo. Ovog puta smo se mnogo više edukovali o samoj lokaciji. Tipa, nisam znao da je taj hram najstariji hram u Tokiju. Ima lampu od 700 kila. Još jednu stvar ćemo raditi tamo mjesto da vidimo koja je današnja naša sudbina. Šta ti god očekuješ, loše ili dobro? Pa nadam se dobro, ali ako je loše, ostavit ću ga za sobom. Jeste, ima opcija da ostaviš za sobom, da zavežeš tamo. Oh my god, god su Space Invader. Space Invader, vidjela sam šta je. Hoću da odigram jednu igricu. Ovo je moć i sladoled koju ja stalno jedem svaki dan. Ali to nije sladoled, to je... To je peratonica, ali nema veze. Šta će ti god su peratonica? Nije veze, treba mi. Koju ćeš? Ovu. Ajde. To namjerno tako naprave da ti moraš bukvalno da nastekuješ 5-6 pokušaja i na jednom trenutku on ne pusti. I se pitanje da li neko pre tebe razumeš. Ajde, probat ćeš jedno. Ajde. Ej, ovo je dobro gotovo, mislim da si istrošila svu lošu sudbinu. Super. Neki crveni auto. Nije, ali šta je ovo? Guco, koji je ovo auto? Wow, ovo je neka mala suprica. Ja mislim da je to neka Mazda. Ja, ovaj Japan kad ga pogledaš baš je panizuje, onako baš je pravi, a? Wow, pogledaj moj prodaj ovih kao. Ja želim da kupim sve ovo za kuhinju. Ovo ovdje je za pirinač, a ti kupaš za sladoled, je li tako? Da. Ja mislim da mi nismo sve sve kako smo prodavnicu ušli. Wow, ovo je znači to, ovo je mislim neke ručne radove, pošto sve drugačije. Toliko je lijepo, gleda ove. Ismela. Nikad ne bi išao na masažu, nikad. Nikad ne bi išao. Ne znam zašto. Ja nikad nisam ni bio. Ni ja isto. Nisi bila nikad? Nikad, i ne volim da ljudi masiraju. Nešto da mi izlome kičmu, neka hvala. Wow, da, ovdje smo bili. Oh my god. Legoc. Koje boje je vaša lampa od 700 kg, a? Ajde prvom da je podignem. Možda se zavira ispod? Zašto je 700 kg, brate? Nije to šuka iznutra? Ne znam. Može se pomera. Vidiš? Ali uvijek ga dignu. Ti ne možeš da dohvatiš? Ne možeš da dohvatiš? Pogled. Wow, ti nisi visoka. Znaš ako meni dobro izgleda? Ajde sad idemo sa Gocinog ramena. Ti tako vidiš? Ja ovako vidim. A kako možda ideš u Japan da ne kupiš Japanke? Nisu kao naše. Naše su onako oblika noge, a ove su četvrtaste. Ali pogledaj sa štiklom. Kako tako nema napred, brate? Kako se to nosi? Gde se ovo nosi, za koje prilike? Dobro, mislim, skupo je, ali nije nešto preskupo, a za šta se to nosi? Buras, ko će to da nosi? Iako smo došli u hram, nismo imali puno vremena. Opet smo malo snimali da vidite kako izgleda. Definitivno ćemo se vratiti i obići sve detaljno, tako da možete očekivati taj klip uskoro. Znači, pakao je danas. Dar je ovo jedini koji radi, niko drugi to ne radi samo. Kako je dobro, Guc. Jako je dobro. Ovo je najjača stvar na cijelom svetu. Kakav je osjećaj? Osjećam se kao da idem u budućnost, kao da prolazim kroz vreme da putujem. Moraš ti da probaš odmah. Razumiraj ovo. Oh my god, kao da ti su hvatila rosa, čekaj. Aj, bar na minut. To ti je dobro da ti osveži šminku, ne? Ne. Je li ovo lampa od 700 kila? Ja mislim da nije ova, zašto s onom drugom se više slikaju.
Podigo sam je, ova nije sigurno. Podigo sam ovoliko, ali sam podigo. A da nije ona tamo? Samo ako izvučeš lošu sudbinu, možeš da je zavežeš ovdje. Ovdje se nalaze štapići. Šta sudbina kaže, koji štapić će dobiti? Koji broj? Koji znak, moraš vidjeti koji znak to. Buraz. Aj ja, sad treba naći taj znak. Ima gore tri crtice pa plus. E, ali ovaj? Nije. Evo ga. Oh my god. Ne mogu da verujem, Goco. Piše na engleskom možda. Aha, piše. Osjeća se ko malo dete, Goco, ovo je prezabavno. Jako ovo je prezabavno. Mogu još jednu? A ti si rekao ti ne veruješ horoskop i to. Ne verujem. Samo mi zanimljaju ovo mučkanje. Ajde, nemoj. Tako si malo promučkala. Nema veze. Broj 50. Evo. Dobro, okay. To nosimo negdje. Ajmo u park da sednemo i da saznamo svoje sudbine. Ajmo. Kao prvo, kako lijep kamen za sedenje. Dobro je sreća. Dobro. Vaša želja će biti ispunjena. Pacijent će biti bolje, ali treba malo vremena. Izgubljena stvar će biti ponovo nađena. Osoba koju si čekala će doći, ali malo kasnije. Ovo je to ceo život ti kaže. Treba da ideš na putovanje. Oh my god, ovi te poznaju. Obe stvari, brak i posao su dobro. Ali na pola koplja, tako piše. Šta to znači? But by a half fortune. Ali dobra je sreća. Wow, neš vizit. Kako se svi pogodili? Vreme za putovanje, ti već se putovanju. Bukvalno, znači svaka im čast, ovo čuvam. Šta nije dobra sreća? Nije dobra? Trenutno tražim savjet od nekog mudrog čoveka. Ovo, brate, broken English. Da. Ja sam disleksija, čitam broken English, pa ovo je pre... Nikad neću saznat šta mi je budućnost. Aj, ajde se pročitat, ajde. Čekaj, ja hoću. Tvoj zahtjev će biti odobren, Goco. Oh my god. Koji ti imaš broj? 57. Je li isto? Nije isto, ali nešto nam se poklapa. Pa kad su muž i žena, mora se poklapa. Zašto nam se pola poklapa, pola ne? Poklapa nam se za put. Dobro, treba putuješ. Da, poklapa nam se ono brak i posao. Wow. Ovo se malo creepy, brate. Dobro. Iste smo dobili za... Zašto smo muž i žena, logično? Ne, ali jako je creepy da je isto, brate. A ti imaš ono što ko dolazi, ko kasnije doći će, to ja to ne imam. Ja imam jedan jako dobar kao savjet. Skoro je nemoguće preći reku kada je široka i kada su talasi jaki. Ne možeš da odeš na drugu stranu osim ako nemaš čamac. Ali ako imaš šansu da pređeš reku kada se talasi smire, možeš da stekneš vredno iskustvo da uloviš veliku ribu. A i ti isto imaš tako. Ovo je malo sad isto jako creepy. Kako godine prolaze, kako sunce zalazi i svetlije, tvoja slava će porasti među ljudima. Biće više subscribera nego tamo. Pa da, da. Ne, i ljudi će misli da izmišljam. Osud oni znaju da ja skupim subscribere. Kako godine prolaze, znači moram biti strpljiv. Presmešno, bret. Onda nećemo vezat, nosimo. Ne, moram naći nekog mudrog čovjeka do kraja putovanja onda. Kako se nadišem ovog dima za uspeh. Ajde, ajde. To staviš na mjesto gdje te boli. Uf, glava me boli. Malo me bole listovi. Ti stavi malo na prste da bolje montiraš. Ovo ima 700 kg sigurno. Ovaj? Da. Wow. Ovo je najveći. Ne može ovo da se pomeri, ne može. Ovo je nešto najljepše što sam vidjela od budističkih hramova. Ovo je, Goco, what? Znači, o, znači wow. Gledaj ovo. Ovo je, znači, ovdje dolazimo ljudi još jednom i provodimo ovdje cijel dan. Ovo se ne računa što smo sad obišli, ne računa se. Sve je prelepo. Ne, ovo se ne računa što smo došli. Ne, ovo je samo kao usput. Ovo je ništa, ovo je kao samo smo slučajno naleteli. Ne računa se, ne računa se, ja nisam ovo ništa video, ne računa se. Koje ćemo uzeti s jajima? Mi ljudi tek sad idemo na jedemo palačinke koje ste vi vidjeli u uvodu. Zašto smo mi došli tu u 12 i onda smo se tako gubili 3 sata jer se zakazuju napred i dobili smo zadnji termin. Da. Sad idemo da jedemo, zato smo morali da napustimo onaj hram. Ali definitivno ćemo doći na cijel dan taj hram. I više puta, i to u kimonu. Gledaš ti igrali, gledaj. Ovaj lik vole svoj posao. Znaš ko još vole svoj posao? Ko? Druga fora, gledaj ovo.
jegulje. Jegulje. Ovo ću proveriti da li je tačno, ali sam čuo da niko ne zna gde se jegulje razmnožavaju. Kao niko ne zna. Kao mor, u reci, gde? Ne, nego ne znam kao lokacija, pošto kao... Jo, brate. Pošto sumljaju da je kao na jednom mestu, ne znam ovo ono, i niko ne zna odakle potiče. Ne, ova nije, čula te šta pričaš. To je kao ono bukvalno misterija mora. Čula te šta pričaš, nije srećno. Ne možeš da spiluješ njen čaj. Jako je krvita. Jako ljute. I gleda mene specifično to. Gleda ti ljute. Oće te pojede. Saznali su gde se razmnožavaju i to skoro. Dosta je dobro, ali i dugo objašnjenje, pa ako vas zanima, potražite posle na YouTube. Donki i jegulja. One su zmajevi. Vidi tvoj rođak. Vidi rođak. Ono, evo, family reunion, vidi. Ne, zmaj više liči na zmiju, ali ne ovezi. Ajmo, čoče, zakasnit ćemo. Ajde, zakasnit ćemo, ajde. Danas pravimo svoje palčinke kući. Gotovo je. Ne veze što smo je palo, ne veze što ne znam da li ćemo naći brašno. Pravimo večeras. Sad smo završili palačinke, ali ajde mi uzemo sastojke za naše palačinke. Nećemo ih oma peći, goći ja nemam da jedem ništa sada. Ne, to ćemo večeras. To ćemo večeras. A bitno, nađemo brašno, jaja, ulje. Šta još ide, voda, mlijeko, kisela voda. Sad ćemo, još trebam tebe da iznenadim. Ajde, prvo kupimo sastojke. Pogledaj, sve je zapakovano. Daj limun u plastici isto. Sve, brate. Wow. Gledaj kako je dobro zapakovano. Vod su zbili se, gde je brašno. Puno, kako dosta, su male jaja? To su vratno ovako neka od prepelice. Dovoljno. Četiri jaja dosta. Četiri jaja dosta. Šta je ovo? Gledaj, kocka leda. Ciglo leda. Oh. Ciglo leda, oh my god. Šta je ovo? Šećer. Ako ovo nije brašno, ja ne. Pasulj mleveni. Da, pasulj mleveni. Brašno od pirinča, pa eto, to da uzmemo za početak, ako ne nađemo je bolje. A stani, možda je ovo brašno od raka. Ne, nacistani hleb. Nacistani hleb, šta je? Brašno od komaraca. Nemoguće, piše moskito. Ne, moj me zezati. Aha, karamelija strong flower. Ne, pisala moskito. Kakav moskito ti nisi naravno? Pisala moskito. Ako mi nađemo šećer, pašće mrak napad. Pa ne znam gde je šećer. Mi smo tu već 25 minuta tražimo šećer. Suda sam začin, nema šećera. Suda sam, brate, ne moguće. Znači, moguće god se svo vreme bio ispred nas šećer. Bukvalno. Jest. Znači, brate, mir. Izgleda stvarno da je pao mrak, znači ja ne mogu da verujem. E, mislim, još uvek se malo smrkava, ali to je to. Pao je mrak. Te ljudi gledaju kao ko si ti. To sam ja, nije bitno. 10 goca ide, to je bitno. Ti nešto možda privlačiš pažnju? Ovo? Oh my god. Šta radim? Šta radim? Šta se dešava? Ćao. Šta kaži voci? Jako je creepy ovako. Hvala. Thank you. Hvala. Wow. Dobila sam njegovu šapicu. To je stiker? Gdje sam dobila? Ok. Thank you. Thank you, we will. Thank you. Ja sam dobio drugo pitanje. Svako dobio svoje pitanje. Pitanje su šta volim da jedem. Zašto sam debel očigledno? Oni mene vide. Arigato gozaimasu. Goodbye. Ovo je najbolji experience u Japanu do sada. Kafa je odlična, ali stvarno odlična kafa. Ja nisam smotao da ovo mene vidi. Koliki sat. Wow. Govori tačno vreme. Tomorrow, oh, moj, to bila nam ukova.
imaš palačinke u gradu, boje nemoj. Pravimo palačinke na naš način u Tokiju. Ja sam zaborav, ja sam to pre 7 godina snimio to u pustu. Ja tebi uopšte ne verujem, iako znam da si je napravio pustvo. Zašto 100% kad si pravio pustvo, si čitao da neke recepte? Ajde kolega, vrati. Nemoj se deli pustvo i pavljati. A znaš šta radiš? E znaš koje količine trebaju? Pa onako. A nemoj se marbat, pa pravio sam palačinke. Stani. Još kad sam studirao, stavom. Ako sipaš ovdje? A ne, treba prvo da rastopimo putera. Dario! Šta je? A ne, bukvalno, palačinke su ti brašno sjajno, tu je to. Samo kao razmišljaš što je to. Skućemo malo vode. Ne pitajte mi zašto, nijemo ulja. Puter će nam biti ulje. Šta tu staviš? Ajde, dobro, stavim. Trust the process. Ulja draga, sad je u Japanu. Imaš sve potrebne sastojke, ako ne budu dobre, to je do tebe. Kako smiješ da kažem, neće biti dobro. Pa šta radiš, to baci? Ne, ne smarati. Vidi ga, vidi ga! Bio sam već, evo nisam oprao ruke. Da, Dario! Stvarno nisi prao ruke. Ja ne sam, ja. Koliko stavlja šećera? Tako, kašiku jednu nas. Pa kašiku stavi, ajde. Ovo u prahu ne zapita. Šta je, to šećer? Dobar, ali jako, brate. Ajde. Uvijek možeš dodati, ali nemaš odraditi. Treba i soli da staviš malo. Inače, ja više volim slanije. E, pa sad si mi rekao kad se stavio već ovo. Koliko stavaš soli? Pa sad ću staviti, pa isto tako kaši koje ne dobi. A, vrati. Damn, od 43 sata, ne? Bar da znam koliko sipam. Mislim ide 3 šećera, 2 soli. I to isto možemo dodati. Trebamo ovdje istupimo, ne znamo kako. Ja mi izaći ovdje upali. Sipaš vrelu vodu. Ajde. Topis? A, miriše lijepo. A, ću popijem. Nemoj. Imaš ti malo moc, malo? Priznajem, nisam vjerovao da će ovdje upali. Palo, gle, skoro sam wow, topilo. Wow, nice. Nadam se da dobro pratite korake kod kuće dok gledate ovdje. Šta sad ide, jaja i mlijeko? I jaja sam zavoljio skoro. Pa koliko ide mlijeka? Pa evo ga. Pa Dario! Ha, šta radim, bret? Ajde, jaja. Što je zapakovano, gledamo. Ajde, imali imaju narandžaste žumance. To je prebitno. Opa! Svidjela? Da. Mislim da sam narandžaste. Aj, napecaj ga. E. Gdje? E. Narandžaste. Dobre, dobre, dobre. Dobre, on izgleda. Previše tečno, da. Ajde, ovdje braša. Kao drugo, moram da razbijem trvom malo. E, to je viljuško. Ali ovo ti je bolje, kao velika viljuška. Ovo liči na sve, samo ne na smesu za palačinke. Mnogo mi je grudvasto, vidim. Pa ajde, pa šta da te radim? Daj mi viljušku, čekaj. To ovako što mi je zgrudvasan, ću ovako izgničim. Aj, pusti me. Pa niješ mi se ti napada, uzmeš svu zaslugu. Ja, ako loši imenčka. Šta vidi, ko šta si uradio? Ne smiješ imati što si tako sagnut ispod kuhinje. Šta što mu boli inđe, brate? Nemoj sa grudvama. Pa šta je ovo, skrećam? Pogledaj, ovo je užasno, užasno je. Ani, vandi. Ovako to se muti. Šta ću da uradiš? Svaka umetnost počinje na prstima. Ne, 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 ne. Da, brate, gledaj. Pa znam, ali moram... Moram grudice, opravo sam grudice. Ko misli? To mnogo radi. Ja to neću jesti. E, gdje nećeš, be, ima da je da ću da uživaš. Nikad nisam pravio bez miksera. Gledaj ovo. Očarno izgleda. Nije, vidi, razbijem grude. Aj, pusti mene. Čekaj, stani, nemoj, dosta. Znači, ovo je... Početak je bio greška, ali... Ja ću da vrtim jako brzo i ti jako... Znako, raširi ga skoro, zvali? Ne, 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 prebrzo, preteruješ. Grudvač, previše mi grudvač. Jako mi je nisko, brat. Ne mogu se saginje, moram da kliničim. Tako. Ajde, kide život, da ne. Nemoj derati se, glucu. Čekaj, nije malo dobro. Ne. Kaj da razmislim? Dario,
slano. Morat ću da vas šećera. Znači ja ne mogu više ovo da snimim, ovo je jako loše. Nemoj to raditi, drži, ne, ne... Sad će mi bolje gledati. Rukama. Pa moram da proverim koliko je zgrudvano. Mislim da je okej, okay, može biti šarm neki kao. Grudvam se. Možda ne vidim da grudvam se. I, vidim pao bi što... Ljudi, majke, ne igram se s hranom nego... Ovo ću se pojesti, obećam. Ti ćeš pojesti. Ne, ne, bit će ovo dobro. Novi tutorial, ovaj će imati 3 milijona. Sve. U, bolje. Jako loš izgledam. Ajde, spečemo. Ajde, što ću radio, bi? Ajde, puštaj vam. Vidite, mi smo plin. To se upoši. Sam se pali, brate. Čega smo ajde? E, a se stavi puter? Gledajte vi ovu smesu. Ma ne gledaj ljudi uče, čekaj da ispečem. Malo, da nemam, da imam mikser, bilo bi savršeno. Gustina, ako oduzmemo grudve, gustina je top. Malo još ne. Malo premasno malo. Moja draga sad je u Japanu. S Marko Nastićom. Oho! Oho! Šta će hejteri da kažu na ovo? Šta je ovo? Pa tu ne pokade, pa tu... Ti čuš hejteri, ja ne pravim. Dario, imam jedno pitanje za tebe. Otprilike, koje dužine su dlake tvoje kose? Recimo, ovako. Gde? Mmm, to mi je dobro. Dario! Kako je to desilo se? Kako je to desilo se? Fantastično se fantastično dešavanje, ali nisam bio ni blizu ovoga. Gotovo palačinka. Gotovo? Oh my god. Čekaj, druga će biti mnogo bolja. Ova će zvuči bolje. Aj ti probaj prvu. Prvi snijeg, prvi pokušaj. Palačinka. Baš ukus palačinke odlično. Stvarno je dobro. Stvarno. Jesi ostao grudvice? Ne. Nemam pravo s grudvicama. Mislim, ako dobiješ kao da ima neku, samo ne ovo nešto razumiješ. E, misli ti ovako gori i bukvalno. Gluta se mi ne tražio. Ko je poja čovatu? Dobro mi nije jako. Oj. Oj, znam malo bolje. Izgleda kao palačinka, kakvog je ukusa. Plačinka. Eto, je bolje da nijutro se. Nije. Nije? Je, ali je ono, naša potpuna. Ali da, ali vidi, evo, imaš te brašno ili šta ti smeta? Dobro. Malo pucketa po zubima, ali dobro je? Pojašću. Pa. Nisam vjerao od tebe, malo ostim tvoje onako ruke i kašljanje. I glavi. To je začin koji ne možeš dobiš nigde drugde. Pogledaj ovo, kolega, koleginice, ljubav je mog života. I? Koji je zaključak klipa? Možeš praviti srpske palačinke u Japanu. Jesu ovo srpske palačinke, kako se ovo zove? Obično. Evropski su. I Šveđan isto ovako prave. Balkanski. Svako tvrdi da je to njegovo, a evropski su recimo. Pa da, samo nađeš brašno i ovo što smo sve mi uradili. To je to, nije toliko komplikovano. Malo izmrviš grudvice. Da smo imali mikser, bila bi savršena, ali nisu ni loše. Nisu loše. Da neko sad zažmuri i ne vidi šta smo mi uradili, rekao mi samo palačinke. Moja ocena 9 od 10. A ja ću dan bar 8 malo prate. Pa zašto molim? Hvala ti. Ništa ljudi, ako mi vi volite, kliknite na ova dva videa. Imate prošlu epizodu, imate prošlu sezonu. To je sve za Japan što se tiče. Uživajte. Sutra ja udaram glavu. Nisi već udario.